mama viče, zašto seckam papirice, samo mlađeg brata maze. Moja prava stalno gaze. Kao jedan svi u kući naređuju, uči, a nikad ih nije briga. Kad ću stići do svih? Probiši mi uši vikom, da prestanem sa muzikom. Za budućnost moju brinu, studirat ćeš medicinu. Ispituju, proganjaju, hoće uvek sve da znaju. Zašto sam se zamislila, da li sam se zaljubila? Ako jesam, to je bar samo moja lična stvar. I kod mene si od reda, daš da si ispovedi. Gde sam bio? S kim si? Što u školi nisam. Čak i što se zanemam, spomene je napisala. Kao na hleb i na vodu, imam pravo na slobodu, ali matorci to ne trpe, hoće da nokaupe. Slikarka sam u dubini duše, što u kući ne razume ništa. U svih strana stala na tribuše i gnjava me sa matematikom. Dobijem lako od strine, koji pravo mama brine, što lutkama prste mažem i kako ću to da skinem. Moja keva i moj čale jure, biznis, plate, pare. Kupuju mi stvari skupe i izmišljaju moje želje. Kad bi mogli da mi kupe neke fine roditelje kojima bi bilo nemoguće da danima ne budu kod kuće, ih samo posao zanima da nemaju vremena za sina. Mama, kao sprema sobu, pretresa mi garderobu i sestre me špionira, moje lične stvari dira. Tata stalno brige ima, mama radi, deda spava, a ja hodam na prstima. Nemam s kim da razgovaram. Kad im pomenem neka svoja prava, se ih samo jako zasmejava. Vrlo neobično. Svima je kod kuće slično. Ili nas pažnju u okove kuju, ili nas prosto i ne primećuju. Gost u kući, to ti je moj tat, nikad neće da me vodi s njim, ne ide na otvojena vrata kao da sam samo mami s njim. Izvolite, živite sebi. Šta je smešno? Čemu se smijete? Što odrasli čovjek vređa dete? Nema ništa od ugovora prava, dok nas tuđa nevolja zabavlja. Voli i kod kuće. Svuda, kod nas sve mrguda, i zakon i zemlje mrgudije, da se svaka zabava suzbije. Ako dobro shvatam vašu muku, vi u stvari tražite od mene preporuku, po kratkom postupku, da vas primi doktor za probleme. Reći ću vam iz brka u brk, bit će frka ili skraćeno frk, objasniti gde se on nalazi, lako mu se u trag ne ulazi, jer živi ispod svih nebesa na milion i više adresa. Ama pusti to! Čim nešto pokušaš da galame, onda će da slušaš. Učite mi svako pravo guši, šutka me i vučete mi. Stvarno ceniš dečje poeme, dovedi se dosta za probleme, nemoj više da izvodiš brale, kerepeke i neslavne šale. Kad je u školi stvarno hteli o bukvaru prava da se brinu, pitali gde većina želi kad se vode na reku. Idemo mi kod Ešuma. Da tresnemo kao samarca u krdu da navalimo. To sam i ja htjela da primetim. Mi u školi pa se ne čita. Niko mi nije staj pameti da nas deca za bilo šta pita. To je Sava. Šta rekao ste? Ko te muči? Mađarski je život fini, samo smo bar u većini, kod kuće nas više hoće, radi sve što oni hoće. Ja se s tobom nimalo ne slažem, ni u školi, đaci se ne čuju. Nastavnici samo znanje traže, sud o nama bez nas odlučuju. Ugrožena dečija prava, to je jedna gustašina. Pitaju se kada se ozovu, na šta nam se svode dečija prava, na ocenu i lekciju novu, tu se bukva je prava zaveša. Marušo mi je jedan dan. Kako onda Ršo? Čoveče, objašnjavaš ono svoju žvaku, da si doktor za probleme sreće, kud god kreneš, na svakom koraku. Biramo telo i nogu, vam kažu šta vam treba. Kritiku tako ne prihvatam. Dečija prava ja ozbiljno shvatam i namer imam časne da vam stvari budu jasne. Kako čovek od krvi i mesa da živi na milion adresa? Ja ušima ne verujem svojim. Potpuno si u pravu, Dragan. Da postoji doktor za probleme, ne bi naše programe nastavne pravili bez tebe ili mene. Ja tražim za morone, mrgude i slične mravojede kojih okolo ima na tone, tom doktoru htjela da privedem.
Jel taj doktor uopšte postoji? To je neka sumnjiva ujdurma iz kuhinje majstora Rušina. Slično sam ti i ja prošla mimo. Kad god me je zatekla nevolja, nisam našla ni D od doktora. Uči kao noćna mora. I kod kuće i u školi, druže. Dečem pravo, ne cvetaju ruže. Ne verujem da je to moguće. Ne znam, a mi rešamo od jutra. Daj, rešame, objasni narodu na čim li ti navodi svodu. Možeš ili ne možeš pomoći, ne bacaj nam prašinu u oči. Okani se fora i fazona, poštedi nas doktorskih fatoma. Tako kao Mina ili Mila govore i mnoga druga deca. Doktor za probleme, to je roba koju niko ne može da proba. Znam da samo onako, po liku. Videla sam u bukvaru sliku. Ima, to je čika snima. Ako je za neku bajku pravim da se bukvar prava sada. Ne prekidajte, počinjem da shvatam u čemu je rešumova klapa. Ne bi ti se da nas zavitlava. Rekao sam neće biti prosto, da me odmah shvatite 100%. Moje lično agregatno stanje jeste prema deci poštovanje. Živ si, smo mi na ivici. Jesi li ga bar ti upoznao? Daj, Rušume, ne skreti s tem. Ko je stvarno doktor za problema? Nema pojma o čemu govorite. To razumem, ali kako u školi? Moja vila jeste baka Mila. Možda ima i milion lica. Šta nam treba? Tu nema dileme. Pitat ćemo Ršula, presvega, gde stanuje doktor za probleme i kako se dolazi do njega? Čuj, u školi da nas neko voli. Onaj što govori lepe reči, onaj što osmehom sve muke veče, onaj što prkosi lavu i tigru, što voli pesmu i igru, onaj što deci poklanja vreme, zove se doktor za probleme. Najviše me mrazi teka Tanja i kad skrivim, na moje je strane. Ja ga nikad nisam teo, a nije da nisam teo. Čim me neko odesi uvedi, izdala sam na doktor sve. Da li je to neka fantomčina? Hajde, care, poveri nam svima jer taj doktor Jupitera pao. Tačno, ima i više, 100%. U ostalom računa se prosto, jer doktora uvek biti mora koliko i dečak s problemima. Svaki dečak ili devojčica bar jednog svog doktora ima, zato doktor ima bezbroj lica.